Naš naredni gost, ministar poljoprivrede, gospodin Branislav Nedimović. Ministre, dobro jutro i dobrodošli. Dobar dan, kako ste? Kako ste? Evo, dobro, vi? Ministre, evo, ljudi bolje znaju da li je rodilo koji ne idu u polja, koji nemaju kontakte sa poljoprivrednicima i ti daš neku izjavu, oni govori, ma nije to baš tako, evo za kukuruz, kakva je situacija? Najbolja godina za kukuruz meni piše danas. Ko vis Novog Beograda, sve njedan, oni znaju sve. Ne, oni znaju, kaže... Nisu na terazijama, nisu. Ne, ne, imaju dopisništvo na terazijama. A, dopisništvo. A čekaj, a zašto oni šire da situacija nije baš najbolja za kukuruz? Mogu ja iskreno? Evo. Ko Nestorović neki dan. Pa sa šta Bog da. Šalim se, naravno. Gledajte. Ova godina, ja ne znam, ovo je treća godina kako obeležimo sve veći i veći prinos kukuruza po hektaru. Imali smo dobru godinu i sa pšenicom. Mi ćemo sad imati kukuruza 8,1, 8,2 tona po hektaru. Nekad su ljudi to bile misaone imenice pre 10 godina. Ja se sećam, dolazim iz tog kraja. To danas vi imate, evo jameni neki dan, 12,5 tona po hektaru, 9,5 tona laćarak, ne znam, Kuzmin 11 tona. Vidim tamo u Timočkoj krajini 10,5. I onda dođe se... I to prinosi evropski? To su prinosi koji su... Mi smo u top 5 po prinosu po hektaru u čitavom svetu. Mislim, imamo to ljudi ne razumeju, da smo mi stigli... Nas kao da je sramota što imamo dobre rezultate. Kao da je cilj što gore to bolje, pa mi sad kao nešto ćemo, ne znam, nija, u političke svrhe iskoristimo čak i to što u, nažalost, u nekim selima Zrenjaninske opštine nije bilo kiše. I imamo tamo problem. I Novobečejske opštine. I imamo na obudu Delibatske peščare. To je inače zemlja lošije kvaliteta. Ali ljudi, sve ostalo, Bačka, Srem, Severni Banat, mač, da vidite kukuruz. Ja kad sam vidio kukuruz neki dan tamo između Čačka i Kraljeva, tamo kod Mrčajevac, ja ne znam, one 3,5 metra, ne znam ko će to da obere onoliki kukuruz. Ali ne mogu to da shvatim i ne želim to da prihvatim, mislim treba da bavimo činjenicama, a to je da ove godine ćemo imati bar 7-10% bolji prinos kukuruza nego što smo imali prošle godine. Ja se izvinjavam ovim što im to ne odgovara, ali to vam je, ljudi, realnost. I vi sad možete da se slikate. Evo vidimo klipovi kukuruza, koliko su. Pa evo, već je zreo, već je spreman za berbu svuda. Već je to na jedno 10-15% površina gotova berba. To su rane sorte kukuruza. One po prirodi stvari odbacuju još manji prinos nego ne kasnije. A kome ja to da objasnim? A i su tebe pitali kad su oni izašli za tim stavom? Pa nisu. Me pitali, zato se ja moram odmah sutra dan da odem na jednu televiziju veliku i da kažem, ljudi, aj molim vas, nemojte da ljude dovodite u zabavu. Ako ste mislili na mikrolokaciju, onda to tako i recite. A nemojte sa veštom igrom reći da dovodite ceo narod u zabavu. Jer su rekli da pšenice nije bilo prinosa, kako smo rekli, da je bilo problema zbog korone, zbog ne znam nije od čega. Šta ćemo sad kad je 20% veći prinos pšenice? Pa ne možete vi da slažete koliko ima u silosima pšenice. Tako ne možete ni slažete koliko će biti kukuruza u silosima. Kao ista stvar sa suncokretom. Mi smo cenili da će biti 3 tone po hektaru, ima je 2,8. Nešto je zadnjih 10 dana podbacio, bila velika vrućina, ali je zato cena. Svi su se nadali 32, ono 36, 37. I šta ćemo sad, niko ništa ne spominje. Mi smo konstatovali da dobre stvari se redko kad pominju. Ko ovde u Srbiji nekad konstatuje jednu dobru stvar? Pa iz svega pokušavaju da izvuku stolicu. Pričam u kontekstu Vašingtonskog sporazuma. Niko ne priča koliko je to dobra stvar za državu. Koliko je to velika. Evo, ja treba dođemo u situaciju da im Amerikanci objašnjavaju koliko je Srbija dobila sporazum i koliko se borila tamo. Ja nemam pojma. On će reći, pa da, na kraju će kažu, verovatno smo i te Amerikanci obrlatili. Mi smo Srbi, mi to pa ne znam, mislim. Ljudi, gledajte malo činjenice. Ne pričate o stolicama. Pa vi vidjet ćete, ti koji su kao to kritikovali, ne znam kako što kaže. Tadić, Đilas, koji je bio još, Obradović. Koji su Belu kuću videli na televiziji. Vidjet će na televiziji. Ima, ja se nadam da će vrlo brzo ova vakcina u kojoj Trump priča da će krenuti distribucija tih 100 miliona vakcina i da će to, da ide lepo vakcinacija i da će u turističke svrhe Bela kuća biti otvorena i da će moći oni da sednu na avion Air Srbije ujutru, ja mislim, da kreće iz Surčina, lepo slete u Njujork, odu autom do Vašingtona i lepo ima, mislim da je četvrtkom da se može tako... Ture. Imaju posljedno. Tura, poretu. Možda će da vide Belu kuću.
a ne neku stolicu. Pa nije sramota ni stajati, ni sedeti, ni bilo šta raditi za Srbiju. Ako će biti našoj deci bolje. A što ti s ovim, ono, tu. Ministre, kada govorimo o tom... Nešto ste mi začutali. Pa je, da. Sad ste nekako se uozbiljili priču, pa zbog toga. Moram ja nekako budem uozbiljili. I to je tačno. Ali krenuli ste u stilu Nestorovića, pa nisam očekivala ovo. Samo je zato zabuna. Hoćete kažete, Nestorović nije ozbiljno. Ne, on neozbiljno priča, jako važna i ozbiljne stvari, manje više kao i vi. Stvar stila. Stila. Slični ste. Rekli ste najbolja godina za kukuruz, to je tako pišu pojedini i mediji. Kakva je generalna sad situacija, kako mi je ovo vreme uticalo? Videli smo, nije bilo mnogo kiše, nije bilo padovina za druge kulture, za druge stvari. Šta nas očekuje na jesen, prognoze? Kad je trebalo da bude kiše, nije bilo. U najvećem delu Srbije. Ja sad znam da će neko reći, na mojoj njivi nije bilo kiše. Pa znam, ali ja moram da posmatram čitavu Srbiju. Mislim, još koji dan sam ministar poljoprivrede u Srbiji, nisam u svakom selu pojedinačno da sad znam svaku njivu. Ali obišao sam više sela, nek svi ministri poljoprivrede zajedno u zadnjih 20 godina. Malo ko je obišao. Od svih ministara obišao Srbiju kao ti. I video toliko ljudi. Koliko ste ljudi? Otkud znam, kad bi znao. Mislim, rekli bi da sam najveći korona prenosnik, da je to bilo u doba korone. Mislim, to je sve bilo pre korone. Kako si se odbranio od korone? Evo, nema u kom selu nisi bio. Koji svaki prosječan Srbin? Znači, ti imaš ove, one lekove tvoje, tradicionalne. Rakije svaki dan, ujutru, ne previše. Ovaj alkohol od vina i uvek kada isprskamo se. Ne, uvijek se da reći da ja sad narod tu nešto navodim da to kao, ali ja ne znam, tradicija je da se kod nas u našim krajevima da protiv gripa pa bio ovakav i onakav se boriš. Kad dođe neki ministar, mi kažemo Nedimović dezinfekcija. Dezinfekcija. Treba da prelepimo ovo da piše Nedimović dezinfekcija. Ja se sad izvinjam, ja ću sad zloupotrebiti, možda će biti kao reklama. Ljudi, pitate kako se branite od virusa. Kakav sam jeo beli luk u malom žamu. To vam je mesto tamo na rumunskoj granici od Vršca kad idete prema Vatinu. Mali žam, kako ljudi. To su neki IT-evci i neki doktori, advokati napravili. Imaju farmu Chandler Orasa. Mislim, plantažu Chandler Orasa. Pa dok im ne stignu ti orasi, pošto oni budu u 7. i 8. godini, malo se ljudi bave i belim lukom. Pa su uzeli beli luk tipa bosut. Savršen. Moram doneti to da probate. Ako volite belog luka. Ne, doneći da doneći. Nema šanse, te ono ko iz kože, ono kad uzmeš onaj neki... Ne, vidi se da je lek. Vidiš da moraš da ga pojedeš, nema drugi. Sad, IT stručnjaci, lekari, advokati, svi se sad bave poljoprivredom. Ranije su svi bežali od poljoprivreda. Ja se sećam kad sam bio klinac u školi, da su tad pričali da sve iz sela treba oterati u grad, da idu po kancelarijama, ne znam, da budu vozači, sekretarice, otko znam šta budu. Međutim, sad to očigledno došlo drugo vreme. I uopšte mene ne čude što je sad tako. Jeste čuli kolika je cena hektara zemlje u Srbiji? Ne možeš da nađeš za dobar voćnjak na prostoru koji je voćarski kraj, ne znam, tamo, Južna Padina, Fruške gore, pa nemam pojma, u Banat, ne možda nađeš ispod 10-12 hiljada evra hektar. Nema teoretske šanse da... Ali u ovom dole delu Srbije je malo, 2000. Ma, polako, to sve ide. Bilo je, ja sećam kad sam ja bio gradonačelnik Mitrovice pre 10 godina, da je tad bilo i 2-3 hiljada evra i kod nas. I u Vojvodini. Ali to se sve promenilo. Samo zato što je nove tehnologije ušle, novi zasadi, novi način. Evo, neki dan sam gledao, jedna je ta što je pričao da ima 5-6 tona kukuruza, što je vrlo moguće, obzirom na selo u okviru kog on živi i radi, Lukićevo. Ali ja bome vide kombajn iza njega koji košta 500.000 evra. To znači da dobrog biznisa ima u poljoprivredi. Nije to baš sve tako, jer ne bi imao ni traktor od 100.000 evra ili 80.000 evra i kombajn od 500.000 evra ili vadilicu za repu od 500.000 evra, da tu nema posla. Ja još nisam čuo da je neko išao neki posao sam da bi poginuo. I da je ulagao toliko. Ili da bi neki IT-evac ili advokat ulagao u poljoprivredu da tu ne vidi neki dobar posao. Evo vidimo i mnogi sportisti posle velikih karijera po inostranstvu vraćaju se i u poljoprivredu. Žao mi, neki dan me zvao Branko Lazić, kapiten košarkaške zvezde. On je posadio borovnicu i ja nisam stigao da odem do njega, da na njegov, on je u Deču. To je tu, nije daleko odavde. Od vašeg studija možda 20 km ima vazdušnom linijom. To je negde teritorija opštine Pećinci. Čujem da je on, Kešelj, ima dosta sportista koji su, Deki Milojević, ja mislim da on ima jabuke. On radi. Znate kako, ljudi,
to su sportisti koji imaju zdrav duh. I oni hoće u zdravu priču da ulaze, a tu je borba. U poljoprivredi vam je stalno borba. Nećete vi nekad zaraditi neke milione, ali ćete imati pristojnu zaradu za svoju porodicu, pa sutra ako želite prodati taj biznis, e onda možda i uzmete ozbiljno milijone. Evo Darko, ali to je težak posao. Evo Darko Milić je došao ovde kod mene i pričao mi epizodu, on je bio na draftu između LeBron Jamesa i Carmela Antonija. Očekivali su da će biti velika karijera, iako je igrao 10 godina, vratio se iz Amerike i došla je jedna američka televizija prošle godine da snima priču, tužnu priču o propalom NBA igraču. Oni su očekivali kao neki bivši bokseri, kao Tyson ili neki koji su bez hleba potpuno propali. Kad su oni došli, kad su videli njegove voćnjake, kad su videli hacijendu, kad su videli bazene, oni su rekli, pa ti živiš bolje nego u Americi kad si bio na vrhuncu karijere. A on je... Meni je samo žao što on nije iskoristio, nipar nije bio u tom trenutku aktuelan kada je on to podizao. On je to od svojih para podizao. Od svojih para. Meni je jako žao što nije uspode. Što on nije od države ništa dobio? Pa nije dobio, zato što u tom trenutku to nije bilo. Ja se sećam, pre 4 godine mi nismo imali IPAR, nismo imali takve mogućnosti. To smo isto rešili u mandatu ove prethodne vlade. Ajde, tad je bio mandat predsednik vlade, predsednik Vučić. Mi smo 8 godina maštali o IPARDu i o tim parama i o toj čitavoj priči. I on je čovjek podigao tamo, ja mislim, 2013. 14. više se ne sjećam ni ja, kad je podigao svoj 15. zasad jabuka. I meni je žao što mu nismo na taj način pomogli, ali smo mu pomogli njemu i drugima oko izvoza i za Rusiju. Evo, sad smo otvorili tržište Indije. Ja očekujem u narednim danima da sa našim najvećim prodavcima jabuka, to su i ljudi koji proizvode jabuke, da prvih 8 kontejnera jabuka plasiramo na Indiju. To je posao koji smo radili 2,5 godine. Nije bio lak posao. Ljudi ne razumeju koliko je potrebno da se potpišu, prvo da se razgovara, da se otvori neko tržište, da se potpišu ugovori i dok krenu jabuke ili bilo koji proizvodi tamo. Pa znate kako, evo ja sad gledam neki dan, ovo kad smo dobili izvoz za Kinu, proizvoda od mleka, svih proizvoda od mleka, između ostalog i sira i svega ostalog. Ljudi nisu svesni koliko je to ozbiljan posao. Mi smo 2 godine s Kinezima pregovarali o tome. Ja sam jednom i rekao iz Mlekoprodukta iz Zrenjanina, direktoru, dobar dečko, vredan, mlad. A ja kažem, znaš ti koliko posla je bilo da ti sad možeš da praviš biznis od toga? Ti sam da si ošao tamo, da nije bilo države Srbije, šta bi ti mogo da se slikaš tamo? Ne imamo mi te količine sad da bi mi kao vidimo preplavimo kinesko tržište. Ali nama je dosta jedan ozbiljniji market u jednom većem gradu i mi smo posao završili. Mislim, ja vam pričam količinom koju imamo i za izvoz. I to je sad šansa i za njih, i za mlekaru UB, i za još neke druge. Evo sad već imamo 4 klanice koje mogu Kinu da izvoze goveđe meso i jagnjeće meso. A imali smo do pre godinu dana samo jednu, a pre 2 godine nijednu. E, to su poslovi kad vi otvorate vrata nekome da može da radi biznis. Pa ko bi se nadao da će uopšte, mislim, aj sad ne znam koliko Katarina se seća toga, koliko je bilo zasada jabuke pre 15 godina? Jedva nešto oko Grocke i u tom kraju koji je bio tradicijan, Topola i tu. U Vojvodini, Južna Padina, Fruške gore, nije bilo drveta vrednog. Ali sporazum sa Rusijom, koji je dao tržište, vam omogući da vidite u nove investicije, nove zastavljaju, još kad država pomogne s 50% povrat. Evo, neki dan sam gledao Ćirića, ne mogu da kažem juniora, pošto imamo Ćirića veterana, seniora, junior. Ćirić junior iz Titela, sa 300 hektara jabuke. To je prvi put da sam čuo od nekog čoveka koji je ozbiljan posao napravio, kaže, da, država vam da 50%, samo morate da radite. Ali, znate kako, ima je to valjda u venama. Dobro, ako se zna da će imati. A ministre, kako će sad biti situacija shodno epidemiološkoj situaciji zbog novca, zbog korone? Hoće li biti subvencija, hoće li biti te pomoći? Dakle, da li će se tu nešto menjati? Mi ove godine, ja mislim da imamo realizaciju budžeta već 96% u odnosu na čitav budžet koji je predviđen za celu godinu. Dok gdje se javljaju, evo primjer radi. Imamo 2 karakteristične situacije. Naprimjer, za mlade. Prošle godine nam se bilo prijavilo 1300 ljudi za subvencije za počinjenje biznisa u poljoprivredi, to je tih 1,5 milijuna dinara granta. Sad smo imali 5400 prijava. E, toliko o tome. A sad imamo jednu još ekstremniju situaciju koja se baš dešavala paralelno sa koronom. Imali smo konkurs za mehanizaciju.
15 dana je trajao konkurs. Imali smo 6000 prijava. Prošle godine je konkurs trajao jedno 2,5-3 meseca. Prijavilo se 2500 ljudi. E, toliko. O tome da ne radi administracija. A ko odlazi da se bavi poljoprivredom? Evo, intelektualci. Ono pođe da radi. Ali ovdje si ispričao nekoliko puta i neki ljudi naši u inostranstvu što rade, oni misle odvoje neka sredstva, posade, maline, bilo šta, ali oni očekuju da to samo rade. Imali smo mi takve situacije. Ono kad je malina imala pre 6-7 godina dobru cenu i onda 5 hektara, ne znam, u Vojvodini posadiš malo i sad ti očekuješ, samo si računao, 200 dinara puta prinos po hektaru puta toliko hektara. On je već izračao. Čiste pare, već izračao. Ja platim investiciju za godinu dana. I onda je došlo do hiperprodukcije maline. I vi skočite sa 13.000 hektara na 21.000 hektara u čitavoj Srbiji. A ostao vam fi, cevi koja možda izađe. Više nego što treba. I onda tu nastave problem. E sad ove godine se to tržište stabilizovalo. Ti koji su hteli jednokratno da reše sve svoje probleme sa malinom ispali iz igre. Imali smo i takve situacije. Ja se sećam u Privoju jednog 5 hektara podigao maline i prva godine cena taman za 0,0, druge godine ispod, problem. A uložio pare, došli iz inostranstva. A šta onda? Vade malinjaka? Nemaju? Kod maline je jednostavno. Jednostavnije uspostaviti proizvodnju nego, na primjer, kod višnje koje moraš da čekaš, kod jabuke moraš čekaš par godine. Borovnica, aronija. Da ne pričam. Ajde, borovnica, aronija, to je brži proces. Na primjer, kod ovog koraka Chandler, kog sam pominjao, 7-8 godina. Ne pričam o lešku. Koliko se lešak čeka? 5 godina? Da imate za kolače. 6 godina da imate podelite familiji, a 7 godina da imate da zaradite. Tik 7 godina. Dakle, u napred moramo da mislimo. A koliko se menjaju potrebe? Beba se rodi za 9 meseci, tako isto i ovo za 7 godina ima puno rodina. Da, a koliko brzo se menjaju te potrebe? To jest, potrebe države, kao što ste rekli, u jednom trenutku imamo malinu i onda svi sad krenu da prave malinu, ima više od nego što treba. Potrebe države sa aspekta konzumacije. Nego izvoza. 3% pojedemo maline mi u Srbiji, 97% je izvoz. Ali se promenila i očekivanje na tržištu sa tih zapadnoevropskih zemalja. Primjer radi, nekad su, to mi uvijek kaže jedan od najvećih izvoznika maline, kaže, nekad su gospođe u belgijskim restoranima i kafićima jele kolač sa malinom. A sad jedu kolač od crvenog voća. I to više nije samo malina, nego tu bude malo i borovnice, malo bude kupine, malo bude ribe. Sad je mešavina in, kako bih rekao. Sad ti modernim rečima. Miks je sad... I sad to lepa pakovanje. I sad ti možeš voditi više računa o pakovanju nego o ovome. Iako su, ja vam presno to rekao, na jednom drugom mestu. Ove godine su pre berbe malina peruškama hladnjače bile očišćene. Ko 4 sneke. Ono kad su dolazili... Šta, sve je prodato? Sve je prodato. Bile prazne hladnjače. Zato sad možemo da kupimo i zato je bila dobra cena. Cena je išla u jednom trenutku 240 dinara. A prošle godine je bila 120, 130, 140. A kada govorimo o kvalitetu svega toga, je li kvalitet na zadovoljavajućem nivou, je li bolji, loši, je li to zavisi od godine? Hoćemo od kulture do kulture ili za malinu? Pa ja sam, ja mogu pohvaliti kukuruz šećerac koji je bio fantastičan ove godine. Kukuruz ove godine. Nije uvek, moram priznati. Zbog toga kažem. Prošle godine sa pšenicom, ozbiljan problem sa kvalitetom i hektolitar je bio mali. 76-70, ove godine 84. Što bi rekli, sve puca od kvaliteta. I to vam samim tim daje mogućnost da na najzahtevnije tržište možete prodati svoju robu. Jer nije isto kad prodajete pšenicu za ljudsku upotrebu, kad prodajete za najkvalitetnije tržište ili kad ide u stočarstvo. E šta su srpski brendovi u poljoprivredi? Recimo, na svetskom tržištu, gde smo osvojili? Znao se srpska malina, sad je srpska jabuka, šljiva, mada se pravi od svega rakija najmanje od šljiva. I to je tačno, danas je dunja najaktuelnija. Voćne rakije su pobedile šljivku. Znaš to što kaže na jednom mjestu u Čačku, kaže, hoćeš da piješ rakiju ili ćeš da piješ pekmez? A pekmez misli o kajsija, o voćne rakije. Pošto tamo kad kažeš rakija, to je šljiva. To se podrazumeva. Razgovarao sam sa jednim mojim drugarom koji je sa mnom bio u vojsci, on je sad profesor na fakultetu i bavi se isključivo, na poljoprivrednom fakultetu isključivo se bavi šljivom. Kaže da je ove godine šljiva osvojila kompletan region, imala je dobar rod, dobar kvalitet, pristojnu cenu i da je bukvalno region zapalila srpska šljiva. U smislu... Nekad je šljiva bila brend Srbije. Pa dobro, prva trgovina između Sjedinjenih Američkih Država i Srbije bila suva šljiva. Pa iskreno, i kad prvo pomislimo na Srbiju neko voće, to jeste šljiva. Mi smo, ja mislim,
kad bi se to moglo tako konvertovati posle Kine, najveći proizvođač šljive na svetu. I to treba mi da koristim. Jel koristimo? Pa naravno. Pa vidite, vama je taj, kako oni ga zovu, faktor multiplikacije u odnosu na sirovu šljivu kad je preradite u ovu suvu šljivu, a da ne pričam one u čokoladi, ono, to je faktor 1:7. Zaradiš više nego kada je isključivo tretiraš kao šljivu za industriju i konzumnu šljivu. Kako nas čeka jesen? Što se tiče... Ja se nadam da će u naredne 2-3 nedelje da završimo ovu berbu kukuruza, da je suvo je jako u njivama, naročito severno od Beograda, s dva prstima prašine, ko ono kad smo kidali klinci, pa kad trčiš kroz prašinu, baš ima mnogo prašine, mnogo je suvo, a ja očekujem posle toga, ako padne kiša, da možemo sve da uredimo, da imamo kvalitetnu setvu. Uljena repica je sad krenula da se polako seje, ali sa onim pravim kulturama ozimim, to imamo još vremena i nadam se da će biti kiše. Gledam vremensku prognozu, liči da bi moglo biti za 10 dana. Kažu mi večeras da će biti zapadna i jugozapadna Srbija, ali to sa aspekta ratarstva ne znači nam nešto veliko. Da li više gledate u vremensku prognozu ili ove prognoze kladionice kad će vlada, ko je gde? Ja se bavim vremenskom prognozom. Iši ovde često rekao da se na sebe ne bi kladio. Iako na kladionici sam odlično stojiš. Mogu bi se kladiti u neku utakmicu ovih dana. Ne, krenuo i NBA i... Ma ne, ovo, ma ja ove lokalne, ove lige, ovo Kuzmi Martinci. Čekaj, to ti pratiš. Pa to, da ću ja ovo da se bavim ovim velikim sportovima. Ja sam mali miš, tako da moram gledati mali ovaj futbal po lokalnim sredinama. Ali ovde te hvala da igraš najbolje futbal u vladi. Pa teško igrati najbolje futbal u vladi. Ne igram ja niš posebno, ali tamo su ljudi koji imaju stariji od mene. Šta će oni da igraju futbal? Kažete, nije vam nekad ni konkurencija. Pa to mi se nije ni konkurencija. A koliko često igraš futbal? Pa ja igram sinoć. I ako Bog da, igraću sutra. A gde? Na Poljani? Na travi. Da livati. Imamo neki veštak gde igramo veliki futbal. U nedelju sam igrao, Kuzmin igrao protiv Zeki Buljubaš iz Ravnja. Tu smo imali utakmicu, a sad u nedelju igramo protiv Jedinstva iz Rume. To je druga sremska liga. Čekaj, što je tu Milina. Bar tu mogu da se klade na vas. A što je pre 10 dana bila utakmica u Noćaju. Ja sam mislio da je reč bio Argentini, onoj bombonjeri, kako je bilo. A koliko? A čekaj, ima... Nema publike. A pošto tu nema ograda. Ima ograda, ali nema tribina. Onda oni dođu tamo 20 metara po biču, uču i buču. To je bilo kao... Čisto da znamo zbog kladionica, ništa više. Bude cigan svoga konja hvali, to ne ide. Sve nam je jasno. Dobro, drugi te ministri hvale koji su igrali s tobom futbal, kaže, ne mogu se mera s tobom. Pa ja ne sjećam se da smo igrali nekog velikog futbala, lajde. Ministre, hvala vam najlepše. Hvala vam i na svim važnim informacijama, na optimizmu i na to da se ne brinemo kakva god situacija bude. Srbija se pokazala. Ali uoči svake setve ti savjetuješ šta će biti biznis za iduću godinu. Vidje se te prognoze. Ima sad jedna dobra stvar. Šta bi ti savjetovo nekom svome? Pa gledajte, ja bi u voćarstvu svakako uvek savjetovao višnju sa novim zasadima, bez uzdržavanja, zato što je dobra... Dobre su prilike na tržištu. Ozbiljne prilike. Ulaganjem sektora voćarstva odmah potpisujem. I klasično, ako primenjuješ sve agrotehničke mere, ti u ratarstvu ne možeš da imaš veliku grešku ako radiš i sistem za navodnjavanje. Ali da ne bi bilo sve ovo, sad, ja sad kažem, ovo je neka bajka savršena. Imamo mi svoje izazove. Imamo mi svoje probleme. Poput izvoza goveđeg mesa. Poput problema koji smo imali s paradajzom u julu mesecu zato što nije bilo tržišta Crne Gore, Hrvatske, Grčke. S aspekta turizma. Ali to trudimo, savladamo, država da neke podrške. Znamo kako je bilo dramatično kad su me ljudi zvali kad je bio zaustavljen izvoz u Tursku. Šta da rade s bikovima? Evo sad država odvojila pare da podrži proizvođače bikova, da bi imali cenu pristojnu, da bi se očuvao stočni fond. I mi smo izašli s jednom uredbom pre neki dan vezano za podršku klaničnoj industriji. Da onaj ko želi da preda u klanicu da ima cenu koja je mnogo bolja nego u okruženju. A sad ćemo ovih dana izaći se još jednom merom da oni koji žele da prodaju živu svoju stoku našli tržište, da i njih podržimo, jer i to nam je važno za držanje stočnog fonda. Ministre, hvala. Hvala najlepše. Vidimo se uskoro ponovo. Mi sada nastavljamo dalje.